Ideja se rodila 1997. godine. Pre toga sam kao kompozitor bio dosta sazreo. Naime, imao sam nekoliko zapaženih simfonijskih dela i što je najvažnije, nekoliko ciklusa solo pesama, koje mislim da su preduslov da bi se napravila neka složenija umetnička forma, muzički oblik, u ovom slučaju, u mom slučaju, opera. Epiku sam poznavao još kao mali. Sveti Jovan je bila naša slava. Deda Vasilije za svakog Svetog Jovana, za svaku slavu. Postavio bi me u vrh sofre, okolo bi sedeli gosti. I onda rekao, ajde dete, ja bi počeo. Sede Marko večerati s majkom, suva leba i crvena vina, kad su bili pri kraju večere, nasmija se Kraljeviću Marku i tako dalje, i tako dalje. Iz pesme u pesmu. Ko zna gde bih završio? Oduševljenje je bilo potpuno. Kada bi dete baldisalo, to jest ja, zanemoćao, deda bi rekao, baba, daj mu najlepši kolač, najlepše parče pite, najlepše parče mesa. Dok bi ja sedeo sa njima i to jeo, uživao u jelu i piću, deda bi uzeo gusle i sve to otprilike ponovio, ali uz guslanje. Obično su svi plakali. Dakle, na tome sam odrastao. I epika mi nije bila strana. Ali za svaki slučaj, da bi obnovio gradivo, uzeo sam Vuka. I sve ono što je on zapisao, ciklusi kosovski, predkosovski i poslekosovski. Naravno, mene je najviše zanimao ovaj kosovski. Iz tih epskih kazivanja odabrao sam ono što je najsmislenije, najjezgrovitije. Ne onaj uobičajeni epski stereotip, takozvani, nego ono što zaista može da posluži kao okosnica za libreto. Opera je normalno, shvatio sam odmah. U početku treba da ima tri čina. Prvi čin događaj u oči boja, drugi čin sam boj i treći čin integralna tužbalica. Libreto sam pisao 6 meseci. A onda sam seo i samo 2 godine radio ariozo, to jest ono što će se pevati. A onda sve iz početka i samo klavirski izvod. To je trebalo također 1-2 godine. Pa onda samo školska orkestracija na taj klavirski izvod. I onda opet iz početka, pa dogradio tu orkestraciju. Kao što rade to, recimo, u svojim delima Rahmaninov, Stravinski, Prokofijev. Posle otprilike 5-6 godina, opera je bila gotova. Sav srećan, ne krijem to. Radio sam po 16 sati, 18 dnevno. Na kraju sam plakao. Od sreće, od oduševljenja, a verovatno što sam se totalno ispraznio. I kao čovek, i kao kompozitor. Mislio sam da će moje delo da naiđe na interesovanje u umetničkim krugovima, a i u društvu. Jer ipak je to opera. Nisam napisao etidu, aman. Doduše, i u početku sam sumnjao da će tako biti. I bio sam u pravu. Ali krenimo redom. Odmah sam konkurisao kod Ministarstva kulture. Mislim da je te godine bio ministar Lečić. Napisao sam dopis, sve ispunio formular. Posle izvesnog vremena, da premotam film, niko se nije javljao nikakvog odgovora. Rekao, daj da nazovem, da pitam šta se događa sa mojim dopisom.
Na moj poziv javio se čovjek koji se predstavio kao Antić. I kada sam mu ispričao o čemu se radi, grohotom se nasmejao i nikada neću zaboraviti. Rekao: ma hajte Filipoviću, Kosovo, ma koga to danas interesuje? I tresno mi slušalicu. Samo ja znam kako sam se tada osjećao. Zabolelo me, priznajem. Ali bio sam uporan. Uvek kada bi se pojavio novi ministar kulture, ja bih konkurisao. Sjećam se kada je bio vitez Koja, onaj Kojadinović, pekar, čini mi se. Kada je on bio ministar, opet sam konkurisao, sve priložio, čak i partituru. Već sutradan izvesna Dragana Mitrović iz ministarstva nazvala mi i rekla: gospodine Filipoviću, dođite po vašu partituru. Ja sam došao i rekao začuđeno: aman, pa nije valjda da su već pregledali, odlučili. Pa ipak je to preko 500 stranica. Na što je ona rekla: gospodine Filipoviću, pa zar vi mislite da članovi komisije imaju vremena za vašu partituru? Bože, pa naravno da mislim. Ili sam jedini lud ili posljednji od normalnih. Te godine kada sam konkurisao kod Ministarstva kulture, sećam se, nekakav film, čija je tema bila pacifizam, pročitao sam u novinama, a gledao sam i na televiziji. Reditelj je dobio za realizaciju 1.000.000 evra. I još se žalio da mu je to malo. A znate koliko sam ja tražio za 19 vrsnih operskih umetnika u nas? Sve sama najpoznatija imena. Pokojni Živan Saramandić, Dragana Del Monaco, Nataša Jović, Gligorić i tako dalje. Dva ansambla, mešoviti hor, simfonijski orkestar od 80-ak ljudi, dirigent. Bednih 12.000 evra. Za sebe nisam tražio ništa. I dobio sam ništa. U toj komisiji bio je i Ivan Tasovac, vlastodržac Beogradske filharmonije. Iz poštovanja prema delu, sramota me je da pominjem sve ličnosti, individue, institucije, političare kojima sam se obraćao. Sramota. Mnogima sam pisao, jedan od rijetkih, i zato mu hvala, to je jedino što mogu da mu se zahvalim, što mi je odgovorio. Jedan od rijetkih koji mi je odgovorio je Ivan Tasovac iz Beogradske filharmonije. Dva puta mi je odgovorio, dva puta sam mu pisao. Kako sam naveo u svom pismu, jedan put sam mu se obratio pre 7 godina, 4 mjeseca i 5 dana. I između ostalih dela, imao sam ih tad jedno 20-ak simfonijski, predložio sam da filharmonija izvede neka 3 minuta između svega ostalog. Ta 3 minuta neće upropastiti filharmoniju, neće upropastiti muziku, neće naškoditi nikome. Međutim, tad me odbio. To pismo je tamo negde zatureno, ali ja ga još uvijek čuvam u svakom slučaju. A onda sam mu posle tih 7 godina, 4 mjeseca i 5 dana obratio se i evo šta mi on odgovorio. Prvo da vidite da ništa ne izmišljam, dakle to je, piše lepo gore, Beogradska filharmonija, pečat, potpis, Ivan Tasovac. Kaže on meni: poštovani gospodine Filipović, prošlo je tačno 3 dana, 2 sata, sad on meni ironično odgovara, i 15 minuta, a otkako sam primio vaše pismo i gle iznenađenja, reših da vam odgovorim. Baš sam iznenađen. Sad on meni ironično, naravno, odgovara, sve u ovom stilu. Pošto nema svoj stil, onda pomalo kraducka. Dok sam se u puš pauzi emisije Ja imam talenat, a to sam mu ja napisao. Ako imate vremena u puš pauzi emisije Ja imam talenat, pošto sam tamo član žirija, ako imate vremena, bacite pogled na moje pismo i tako dalje, na moje partiture.
Dakle, on kaže, bavio planiranjem novogodišnjeg programa. Upućeni znaju verovatno o čemu se radi. Beogradska filharmonija izvodila nekoliko koncerata novogodišnjih takozvanih programa, pa je bila jevrejska nova godina, kineska nova godina i tako dalje, sve do Bantu Swahili, samo što nije još iz plemena Luba. Pa rekao, valjda će da bude i srpska nova godina, logično je. Prigodan program. Pa za tu srpsku pravoslavnu novu godinu od mojih 28 simfonijskih dela, orkestarskih, može da odabere nešto 3 minuta i da se to izvede. Pa neće propadne ni filharmonija, ni muzika. Naravno, od toga nije bilo ništa. No, da se vratim pismu. Mada izgleda neverovatno da kao redovan posetilac koncerta Beogradske filharmonije, to do sada niste uočili. Ima li pravijeg srpskog kompozitora od Stanislava Biničkog? Pazite, gospodin Tasovac daje sebi za pravo da kaže da je Stanislav Binički najpraviji srpski kompozitor. Budalaština. Ima ih drugih koji su takođe ponikli sa ovog tla. Mokranjac, Marinković, Konjović, Hristić i tako dalje i tako dalje. Ali moram da skrenem pažnju, gospodine Tasovac. Biti Srbin, odnosno srpski kompozitor, ako imate ime i prezime i odredište, i ako ste sa ovih prostora, to još uvek ne znači ništa. Treba komponovati i stvarati u srpskom nacionalnom duhu, pa biti srpski nacionalni kompozitor. Kompozitora je bilo i bit će ih, a danas samo jedan je srpski, Milovan Filipović. Ima li srpskijeg, pod navodnicima, tomu ne znam šta znači, srpskijeg, dela od prve izvedene srpske opere na Uranku? Ima, gospodine Tasovac. Opera Milovana Filipovića, Boj na Kosovu. Ili patriotskog marša na Drinu. Neću da kažem da ima, ali hoću da kažem da isto tako postoji odličan umetnički marš, cerski marš Milovana Filipovića. Po svojim umetničkim kvalitetima sigurno nije loši od Marša na Drinu. Nije toliko komercijalan i poznat kao Marš na Drinu. Ali baš zato što se ne izvodi i što ga ne izvode institucije kao što je Beogradska filharmonija, zato je nepoznat i zato nikada niste čuli za njega. Elem, da vas ne gnjavim, materijal koji ste pre tačno 7 godina, 4 meseca i 5 dana bili ljubazni da mi dostavite na razmatranje, preslušao sam sa velikim interesovanjem. Hvala lepo, gospodine Tasovac. I gle iznenađenja, ne bih se nikako mogao složiti sa vama da je srpska muzika bljak. I on kaže da ne bih se mogao s vama složiti da je srpska muzika bljak. A setimo se svi da je pre nekoliko godina, gospodin Tasovac, to su sve novine objavile, digla se frka, gužva, onolika, da srpski kompozitori nemaju pojma sa komponovanjem. Da ne postoje dela koja su vredna pažnje i odnosno izvođenja Beogradske filharmonije. To svi znaju. Ali ovo je zanimljivo na kraju šta kaže gospodin Tasovac. Pazite, u kakvu se ulogu on stavlja. U smislu takve realnosti želim da vas obavestim i da se koncerti Beogradske filharmonije već dugi niz godina planiraju po 2 godine unapred. Te ste sa vašom ponudom za Srpsku novu godinu 2012. pa i 13. i 14. nažalost već zakasnili. Znači, gospodin Tasovac mene već otpisuje za sledeći, ko zna, nekoliko godina, pa možda čita u deceniju, odnosno doživotno. A posle moje smrti, pa kad je Bach čekao skoro 100 godina na reinkarnaciju, to jest na renesansu svoje muzike, pričekat ću i ja. Gospodin Tasovac je u velikoj zabludi. I gospodin Tasovac greši kada daje sebi za pravo
da je on vlasnik Beogradske filharmonije. A upravo tako se ponaša godinama. Jedne godine Ministarstvo kulture Srbije je, između ostalih dokumenata, tražilo i dva potpisa, dve preporuke nekih poznatih ličnosti koje podržavaju taj projekat da bi se dobila sredstva. Jeli? Ja sam pomislio, pa zašto se ne bi obratio recimo crkvi? Oni će to najprej podržati. Tako je bilo. Otišao sam u Patrijaršiju, tamo su me uputili do sekretara, Patrijarha Pavla. Kad sam mu ispričao o čemu se radi, dakle, tražim samo potpis, preporuku, blagoslov. Ne mora bude Patrijarh Pavle, ali može bilo ko od crkvenih velikodostojnika. Možda čak neko iz sinoda. Kako da ne? On je oduševljeno rekao. Ali znate, ja sam ovdje samo sekretar, moramo da pitamo nekoga značajnijeg. Evo da idemo kod oca Save. Probavamo tamo nekim hodnicima. Uveo jednu prostoriju, za stolom je sedeo čovjek malo poduže kose, crnomanjast, koji ne samo da me nije ponudio da sednem, nije me gotovo udostojio pogledu. Dok sam ja stajao onako skrušeno, držeći svoju partituru pod miškom, sekretar je počeo da objašnja o čemu se radi, ja sam ga presekao, pošto ja ipak to bolje mogu da objasnim. Rekao sam o čemu se radi. Već poslije jedno, dva minuta mog izlaganja, on je mene prekinuo grubo, tako reći. I rekao, ma ne, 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 molim vas, nemojte. Nemojte, nema potrebe više da mi objašnjavate. Shvatam o čemu se radi. Međutim, znate kako, Patrijarh Pavle je star čovjek. Pomislio sam, pa nije valjda toliko star da ne može da se potpiše. Ali dobro, ne mora on, može neko drugi. Ne, ne, to crkva neće da se upliče u to. Znate, pa uzalud moje za pomaganje, aman, pa Lazar, pa svetac, pa... Ne. Sve moje molbe nisu urodile plodom. Gotovo posramljeno izašao sam napolje iz Patrijaršije. Samo sam tražio potpis, blagoslov, bilo koga od crkvenih velikodostojnika. I nisam dobio. Od tada u Boga i dalje verujem, u crkvu i dalje idem. A u popove niti verujem, niti idem. I tako je to trajalo godinama. Svi kojima bi se obraćao, sve institucije, svi političari, svi imućni ljudi u ovoj zemlji koji su imali pare, za koje sam pomislio da bi iz nekog nacionalnog, rodoljubivog razloga, ko zna, patriotizma, pomogli izvođenje, realizaciju u bilo kom smislu opere, dakle, audio snimak, video, ili daj Bože premijeru, čim bi čuli opera, pa još tematika Boj na Kosovu, bežali bi ko đavo od krsta. Kao što rekoh, to je trajalo. Posle jedno deseta godina, opsednut svojim djelom, što je normalno, sanjao sam premijeru mnogo puta. Izvođenje. Čak sam sam dirigovao, svirao trubu, violinu. Jednog jutra probudio sam se i sam sebi rekao. Milone, zar ne shvataš? Pa sve moraš sam da uradiš. I tako je bilo. Seo sam za računar, doslovno notnom tekstu koji stoji u partituri. Dakle, ništa nije promenjeno. Napravio sam elektronsku matricu.
Na tu elektronsku matricu otpevao sam svih 19 solističkih deonica, sve duete, tercete, sve horske deonice. Neverovatno, zar ne? Međutim, zaista je tako. Sad se mnogi pitaju, pa ženske uloge, pa visine, pa dubine. Pošto je opera komponovana na epski libreto, to mi daje za pravo da se stavim u ulogu guslara. I šta radi guslar? On gusla, peva, tumači, bez obzira o kome se radi. Da li je žensko, muško, vila, soko. Samo ja znam kroz što sam prošao. Oni koji su profesionalnije vezani za muziku, opersku muziku, znaju što znači pevati C3 i izgovarati tekst na toj visini. Ja sam to uspeo. Samo ja znam kroz što sam prošao. Citiraću mišljenje jednog mog prijatelja, koji je naravno profesionalni muzičar. Kada je čuo operu, rekao je, možda je to i najbolja kritika ovom delu. Slušaj, Milovane, verovatno operski umetnici bi to možda i bolje otpevali, i operskije, i čistije. Ali tako emotivno doneti sve uloge, verovatno niko ne bi mogao do metropolitena. Međutim, tu nije kraj. Kada sam sve to završio, dobio sam ideju da napravim film. Pošto kod nas ne postoji filmovana opera, ni jedna. Ovo je prva filmovana opera u Srbiji. Sve ono što je značajno za Srbiju, srpski narod, srpsku istoriju, od Stefana Nemanje pa do današnjih dana, sve sam to ubacio u taj, uslovno rečeno, kolaž film. To je jedna ogromna metafora, to je jedan fantastičan dokument iz koga može sve da se nauči o istoriji Srbije. I osnovna poruka filma jest boj na Kosovu još traje. To je ta partitura. Preko 500 stranica. Pogledajte koji je to posao. To samo ja znam koji je to posao. To je ta partitura koju niko nije hteo da pogleda. Bar do sada. Niko. Da me je bilo ko pozvao od odgovornih u institucijama kulture, BEMUS-a, Beogradske filharmonije, da me je bilo ko pozvao i rekao, gospodine Filipović, ovdje imate F, trebalo je FIS, ili ovdje imate GIS, trebalo je G, to ništa ne valja. Ja bih rekao, slažem se, u redu, hvala Bogu. Ništa ne valja, doviđenja, hvala, u redu. Ali to niko neće da pogleda. Da sam napisao običnu narodnu pesmu, bilo bi interesantnije. To je ta kutija u kojoj se nalaze 3 audio CD-a i 3 DVD-a. Jedina filmovana opera u nas. Sve ovo sam pokušao da ispričam na medijima. Na televiziji, na radiju, jedan put i na radiju u Beogradu, delimično sam i uspeo, međutim, posle toga nikada me više nisu pozvali da gostujem, ni u jednoj emisiji. A moja dela čujem. Nezvanično su zabranjena. Iako ja u toj instituciji radim gotovo 38 godina. Ali neka se zlobnici ne raduju. Moja opera će živeti. Ja sam je kako tako otpevao. Od početka do kraja. Iako ništa postoji, bar kao informacija.
Uostalom, ako je epsko kazivanje živelo i živi preko 600 godina, a ovo je nadogradnja još sa operskom umetnošću tog epskog kazivanja, živeće sigurno bar još 600 godina. Ovaj vek će progutati sve nas. A mit, legenda, istina o boju na Kosovu živeće između ostalog i zahvaljujući mojoj operi. Posle svega mislim da je baviti se nacionalnim stvaralaštvom u Srbiji, tako reći, krivično delo. Društveno zlo za vlastodržce. Da vam ispričam još jedan slučaj, što potkrepljuje ovu moju tezu. Obratio sam se ministarstvu grada Beograda pre par godina sa namerom da u sali Skupštine grada održim jednu celovečernji koncert i da obeležim 30 godina umetničkog rada. Za tu priliku, pošto nisam mogao da dovedem ne znam koliko izvođača i da napravim ne znam kakvu pompu, osmislio sam da dovedem dvojicu umetnika, jednog pijanistu i jednog tenora, koji će da otpevaju nekoliko mojih solo pesama iz 4 ciklusa. Kada sam tim svojim prijateljima rekao o čemu se radi, oduševljeno su prihvatili. I rekli su da će da pevaju nastupe besplatno. Pošto sam ja od onih koji ne zloupotrebljavaju prijateljstvo, ja sam rekao, ne, ipak ćemo tražiti neka sredstva, aman. Nešto sitno, za sebe ne tražim ništa. I tako je i bilo. Obratio sam se Skupštini grada, Ministarstvu kulture, to jest. Tražio, dakle, dvoranu da mi ustupe i honorar od 100 evra, dva puta po 50 evra, za dva izvođača, za sebe ništa. Odbili su me. Samo zato što je u pitanju bila nacionalna tematika i nacionalni kompozitor, to jest ja. U ovoj zemlji sve je toliko pogrešno da više niko ne može ništa da pogreši. Samo Bog je umetnik. Ostalo su zanatlije.